Danas mi je rođendan. Ne dočekala sledeći, ne dočekala sledeći. Ja ti to garantujem da ga ne Ali ti svakako nećeš dobiti rastavu od mene. Ti si povezan ko pupčevom dočekati. Ne, ti se prstu nismo cijeli život. sa mnom. Nema više da mi ideš preko drugih ljudi da mi se obacuješ ulajem svega. Ja Molim? glava me počela bolj. Idemo sada svi jako. Ja! Ti! Sram te bilo, pa ti mene proganjaš cijeli život, ne ja tebe. Ti si trčao, Šta radim? prije 5 godina trčao si za mnom po centru, zaustavljao si me cijelo vrijeme. Ja! Da, ti. Da. Ma marš iz lajva, što to lažeš? Što to lažeš? Što to lažeš života tebi? Da, a prije 3 godine kad si mi donesivo poštu, 1 godinu dana, prošle godine drva si mi doneo i to nisam niš morala platit. Ljubim ja tebe u to slatko čelo, bebo. Ljudi, idemo jako, svi idemo jako, ljubim vas, brat, idemo jako, da je Ona, podelimo bebo. guzove svi zajedno. Ti bi meni derao guzove. Idemo, i nije jako svi. Ali ja volim kad ti meni dereš guzove. E, volit Aj, ćeš. bebo, aj mi za malo tverkaj. Ajde malo tverkaj, bebo. Jano, da mi je samo da te sretnem, gdje, kako bi te otverko, kako bi te otverko, otverko bi te da valjaš, da ti ne pane na pamet ta riječ i ti tvirkanje i virkanje, ti ne bi znala šta bi iz tebi. Znači, bebo, tverka ćeš mi. Tverka ćeš ti meni, pa ne znam šta bi tu radio, eto. Idemo ljudi jako sad i svi, idemo jako svi. Ja znam da bi ti mene tijelo za sebe, ali ja ću biti tvoja. Neće mene niko, ne brinuj. Idemo!